Pošto je rukomet izabran jedan od sportova koji će sutra biti na promociji u našem gradu i gde će deca moći da se oprobaju u tom sportu, mi kao predstavnici pružit ćemo podršku i naravno žela bih da pozovem svu decu da bodre svoje drugare, a i to bi nama puno značilo, pošto u tom uzrastu i deca počinju nekako da dolaze u klubove i da počnu da treniraju taj sport, pa ćemo mi eto sa njima zajedno da tamo donesemo i te lopte, mislim da će oni sve to da imaju, ali eto da se zainteresujemo za ovaj sport i da pozovemo decu da dođu u naš klub, da budu članovi naše kluba i da se bave rukometom.